Sigurnost sigurno postoji, sigurnost je jako bitna, jer mi faktički realno imamo dva oslonca, opšta bolnica Pirot ima dva oslonca, sada ima grad Pirot, ima okolinu gde se trudimo da sve lokalne opštine pomognu u skladu sa svojim mogućnostima. I imamo drugi oslonac, to je nama Tigar Tajes kao neki partner u sklopu njihove društveno-korporativne odgovornosti. To nama daje prednost, ali nam daje i obavezu. Ako neko nešto ulaže i ako neko nešto pomaže tebi, očekuje da i njegovi građani, odnosno da njegovi radnici budu zadovoljni. Mi smo na stalnoj vezi i sa jednim i sa drugima, sve neke probleme koje imaju ljudi i koji se prezentuju i u gradu i opštinama i u Tigar Tajesu stignu do mene, ja delegiram svoje saradnike da se to što pre reši, da se što pre završi. Tako da se nadam da ćemo mi tu saradnju nastaviti, iznalazit ćemo mogućnosti, jer opet kažem, problem je u zakonu. Znači, ono što hoće i grad Pirot i što bi opštine pomogle, one zakonski nemaju prava da nama daju pare. I mi tu imamo strašnih problema, jer i stav državne revizorske da ne može da ti neko pomaže kome to nije obavez u skladu sa zakonom o finansiranju. Dobro, i lekara su plaćali. Ali, pa videli, za sve to smo mi dobili opomene. Dobio opomene i grad Pirot, dobio opomene... A pozitivno je. Znači, neke stvari, a bez obzira na sve to, znači, meni je drago da ljudi žele da pomognu, a ja sam spreman uvijek da tu sada prihvatim, pa makar bilo i na moju štetu. Za dobrobit svega.